Direktore, dobro jutro. Dobro jutro. Kao vi uvek, vredni ste od ranih jutarnjih časa. Naš posao redovni svakog dana. Imali ste, pretpostavljam, kolegijum dogovor. Šta se dogovara ovih jutara, ovih dana, da zavirimo malo u te detalje? Radni dan u Borovu kreće tako što svakog jutra u 7 sati se pravi radni dogovor, spisak iz call centra od prethodnog dana ili tokom noći i sve ekipe koje su nam na raspolaganju staju se pre svega da otklone kvarove. Znači, pokušavamo da budemo brzi i efikasni, da niko ne ostaje neko duže vreme bez vode i nadam se da to uspevamo. Dobili smo servisnu informaciju da danas zanatlijska neće imati vode, priključujete Dušan Radović. Da, to je još jedan od onih, uslovno rečeno i po znacima navoda, sitnih ili manjih poslova. Znači, da bi pomogli investitorima, bliži se početak školske godine, mi smo jednostavno htjeli odmah da uradimo nadzor ovog posla. Znači, priključak na vodu će danas biti završen, a na ljudima koji tamo rade da, nadam se, do 1. septembra završe taj posao. Evo nas u ulici Živojina Nikolića Brke. Ovo je još jedno u nizu ulica koje osvajate, da tako kažem. Da, ulica Živojina Nikolića Brke je još jedna ulica iz našeg godišnjeg plana, znači završili smo Jastrebačku ulicu, čija je dužina sa priključnim vodovima bila preko 1100 metara. Pri kraju smo sa radovima u Partizanskoj ulici, za nekoliko dana će i tamo biti gotovi svi poslovi. I evo, ovo je danas priprema sečenja asfalta za nešto što sledi tokom sledeće nedelje, početkom sledeće nedelje. Znači, ovde ide isto zamena vodovodne mreže u ovoj ulici. Dužina je negde oko 250 metara. Znači, radi se sve, glavne cevi, svi priključni vodovi, znači kada radimo jednu ulicu, ono sve što se tiče vodova radi kompletno. Mnogo je ulica u gradu, mnoge ste već, da tako kažem, prošli i uradili. Ovako sad možda ću vas zateći, ali u nekim procentima ili u nekim metrima ili kilometrima, koliko ste već ulica, odnosno u koliko ulica ste već zamenili azbestne cevi, s obzirom da je to veoma značajno za naše sugrađane? Evo sad sam pokušao da se prisetim čak i nekih ulica od prošle, pretprošle godine i to teško ide. Znači, svake godine mi zamenimo negde oko 3 km vodovodne cevi u gradu. Na dužina vodovodne mreže u gradu je 120 km. Ovih 3 km mi radimo već više od 10 godina. Znači, preko 30 km vodovodne mreže u gradu je zamenjeno i to je potpuno nova mreža. Mislim da to nije malo, znači uporni smo, kažem, pokušavamo svake godine da radimo po 3 km, pravimo spisak tokom tekuće godine sa onim ulicama gde su česti kvarovi i naravno ta ulica je na spisku za sledeću godinu za rekonstrukciju. Interesantno je, šetate iz Pazara u Tijeboru, je li to neki plan po kojem idete ili... Kriterijum i postoje više kriterijuma kada odlučujemo koju ćemo ulicu. Što se nas u vodovodu tiče, to je pre svega broj kvarova, zatim materijal, odnosno ukoliko je azbest, ima prioritet. I naravno treće je usklađivanje sa planovima direkcije za izgradnju grada, odnosno sa planovima za asfaltiranje. Znači, praktično imamo tri kriterijuma kada određujemo neku ulicu koja će se raditi, odnosno zamena vodovodnog mreža. Eno primjera, Jastrebačku ste završili, sada dolazi direkcija da radi, odnosno javno preuzeće. Upravo tako, i Jastrebačka i taj deo Partizanske, malte ne odmah posle naših radova, ja očekujem da se narednih dana da će se tamo krenuti sa asfaltiranjem. Tako da, eto, kažem, postoji više kriterijuma kada odlučujemo koju ćemo ulicu raditi, ali najbitnije je da otprilike se držimo tih nekih 3 km godišnje i, kažem, mislim da smo tu prvu bitku sa vremenom dobili. Znači, sve one ulice gde su bili česti kvarovi, gde smo imali velike gubitke u mreži, jednostavno smo to eliminisali, uradili novu mrežu i eto, to funkcioniše naravno dobro. U ostalom, to vam pokazuje i monitoring, nešto što je savremeno i što nemaju mnogi. Tako je, ponosni smo na taj deo priče. Želim da to kažemo takođe. Koji smo radili iz programa KFP-a, znači preko nekoliko 300.000 evra smo uložili za monitoring sistema, znači jedan kompletan sistem gde pratimo sve šta se dešava ne samo u gradu, u rezervoarima, nego i svih 20 sela koje su u sistemu vodovoda. Znači pratimo sve parametre, protok, pritisak, rad, pumpi, dezinfekcija, odnosno horisanje, tako da nam je mnogo lakše da možemo da upravljamo ovim sistemom. Do kraja godine, na koju stranu idete kada je u pitanju zamena azbestnih cevi, otprilike još koliko ulica, ili da izražavamo u kilometrima, ako možete da pomenete neke ulice da znaju ljudi? Pa nama je iz tog našeg redovnog plana, kažem dakle, redovnog, jer uvek ima i neki poslova koji budu mimo plana, ostala Prvomajska ulica i ulica
sa Aleksom Sandićem koji ćemo raditi da bi omogućili pristup za, čini mi se, firmu Forma Ideale. Znači, to je sada jednostavno, Aleksom Sandića nije bilo u našem planu, ali da bi investitor omogućili rad, eto, potrudit ćemo se da i to uradimo mimo našeg plana. Znači, ove dve ulice su, znači, pored Vojna Nikolića Brke u planu da završimo do kraja godine. To ne znači da ukoliko vremenska prilike dozvole nećemo možda još po mjestu raditi, da li zbog naših potreba ili u dogovoru sa direkcijom. Sve ukupno, to je dosta para, kako se to finansira, da i to kažemo, mada se zna. Sve ovo što se radi finansira javno preduzeće Vodovod, odnosno na neki način sami građani. Znači, onog trenutka kada dođu i plate vodu, deo tog novca ili jedan veliki deo ide za rekonstrukciju vodovodne mreže. Znači, svaki dinar koji možemo, kažem, koji uslovno rečeno preskoči od onih redovnih troškova, ide u investicije. Znači, ovo praktično iz naplate vode se radi sva ova rekonstrukcija.